Vi to niste hteli. Vi nećete da prihvatite nijedan predlog koji dolazi iz Srpske radikalne stranke. A ozbiljniji smo od svih vas, odgovorniji od svih vas. Možete da, a samo se ti smeškaj, demokrato, naprednja G17 pre toga. To ti baš ne daje za pravo. Ja vas molim da se ne obraćate direktno nikome, zaista izlazimo. Slučajno sam pogodila jednog Preletačevića, replika ne može, zato što ja nisam dobila repliku na njegovu. Nemojte vi određivati šta može, šta ne može na sednici. Šta ću kad znam poslovnik? Nisam ja kriva, ja sam diplomirani pravnik i odlično znam poslovnik. Ne, i nemojte da polemišete. Dakle, nemojmo da pitamo kandidata. Reč je tražio Srbislav Filipović, izvolite. Hvala predsedavajući, dame i gospodo narodni poslanici. Znate, lepo vaspitanje se donosi iz kuće. Kultura takođe. Ako neko tamo propustio da nekoga vaspita, ako je propustio da mu ukaže da se u Narodnoj skupštini jednim drugim obraćamo iz poštovanja, sa vi kolegijalnog poštovanja, ne obraćamo sa ti bez obzira na godine ili poslaničko iskustvo koje ima ovde. Iako, evo sada i poslanik Srpske radikalne stranke ocenjuje psihičko stanje i kaže da neki poslanik nije normalan, to dovoljno govori o tome kakav odnos prema Narodnoj skupštini imaju pojedini poslanici, ali i prema građanima koji su nas sve ovde birali. Ja naravno neću uopšte dalje odgovarati uvaženoj poslanici na njene insinuacije i tvrdnje ili šta god da je izašlo danas ovde iz njenih usta. Gospođa Vjerica Radeta, ja moram da vam dam reč, jer ste prozvani imenom i prezimenom. Da mi stali i da ne morate. Ne bi. Kolega Filipović je malo pre rekao da ja nisam iz kuće ponela kulturu i ne smeta mi to što je on rekao, ali hvala na pitanju, ponela sam doslednost i moralne kvalitete, što i vama želim, kolega Filipović, ali ne ide posle tri stranke kad se promeni, to fali. Ja vas molim da se obraćate meni, ne direktno, obraćam se vama, poručite Filipoviću, dobro. I to sam tražio od kolege Filipovića, takođe kad sam to zatražio, on je tako se ponašao. Kolega Komlenski, mislim da ove svaki čas od naprednjaka pozivanje na taj spektakularni uspeh Aleksandra Vučića nekako plaši, prosto oni izgleda bi da zabetoniraju i da više nema izbora. Svaki put kažu, a mi smo dobili, Vučić je dobio 50% i 150% i sad ne treba dalje da biramo, jer je to neki legitimitet. Dakle, o tome morate takođe da vodite računa. I rekao je da mi nećemo nikada biti skupštinska većina. Za njega ne brinemo, on sigurno hoće. Kogod bude sledeća, on će da pritrči. Jer navikao čovek. Što se tiče njegove konstatacije da on meni nešto neće da kaže zbog mojih godina. Mi smo narodni poslanici. Ko koliko godina ima, ko je kog pola, ko farba, ko su, ko ne farba, ko je ovakav, ko je onakav, o tome ne sme da se razgovara. Ko njemu daje pravo da on pominje bilo čije godine ovde? To što je on preletač, to imam pravo da kažem, jer je to javna činjenica. Što se tiče kontinuiteta, jer je rekao da je Katarina Marinković rekla da će nastaviti kontinuitet, to je apsolutna neistina. Kontinuitet možete vi da nastavite. Vaš je izbor bio Saša Janković i ne perite se od toga. I stalno pominje kako je Saša Janković radio za neku veliku platu. Kada se o tome pričalo, mi smo pratili... Zahvaljujem se, prošla su dva minuta. Moj savet vama kao mlađe kolege je bolje pogledajte u prošlo šta ste radili i kako ste radili i naučite nešto iz te svoje tamne i mračne prošlosti da biste imali nekakvu budućnost. A pošto ste pokazali da ne umete da učite i da naučite nešto pametno, vi tu budućnost u političkom smislu svakako nećete imati i nemate već. Hvala. Izvolite, gospođo Radeta. Ja se pozivam na član 107, koji je malo pre grubo prekršen. Niste reagovali, nemam ništa protiv, naravno neka svako kaže šta misli da treba da kaže, ali je
izneto zaista niz uvredljivih izraza, niz uvredljivih konstatacija što se tiče Srpske radikalne stranke, o nekakvoj našoj mračnoj prošlosti, o nekakvom našem kukanju posle svakih izbora, što naravno nikada niko u životu nije čuo. I sad nemam ja neki poseban problem što je prekršen član 107 i što je poslanik Filipović govorio da bi trebalo ja da se stidim svoje mračne prošlosti. Jedino se plašim da će Vučić da ga povuče za uši, jer je to zajednička prošlost, pa makar bila i mračna.